Ne slikam. Upali mašinu. Ne more naći. Kad je sad djela mreža? Daj mi ovega imbus jedan veći. Koji je? Jedan veći. Možemo reći 7, 6. 6, 7. Ne, veći. 7 je veći. Daj 9. Daj 9, tu. Srednji. Ne, vidim, ima ovo tu gled. Nemaš veća taj. Je taj? Ne, to je kvadrat. Ovaj. Ne, veći. Veći to. Jebemo, mater. Ti će ga neki sad, ne znam kad ima oni kompletni mislim. Tamo su ovi, ali to je bitno. Što kresnut jebote? A? To kresnut. Imbus!